Ideja o pokretanju učeničkog kluba u osnovnoj školi Vuk Karadžić stara je već nekoliko godina. Zahvaljujući odličnoj saradnji sa lokalnom samoupravom uz podršku kompanije Tigar Tires, nekadašnji podrum u kome je bila streljana, u posljednje vreme pravo ruglo jer je bio ruiniran i potopljen vodom, pretvoren je u divan kutak gde će biti smešten digitalni učenički klub i novi informatički kabinet. Svečanom otvaranju prisustvovali su predstavnici lokalne samouprave i svih pirotskih škola. Ideja odavno postoji, kažem, od strane kolektiva, a i uz veliku pomoć lokalne samouprave, kao i Tigrovih donacija i našom umešnošću naših majstora. Eto, vi u situaciji ste da vidite da smo uradili stvarno dobre uslove za rad. Nadam se da će biti dobro iskorišćeni. Reč je o izuzetno vrednom projektu. Imamo donaciju od strane Tigra sa 20 kompjutera. Mi smo iz Dačke zadruge kupili 16 monitora i tastature miševa. Lokalna samouprava je učestvovala sa nekih 500.000. Ukupna vrednost celokupnog projekta je 1.650.000. Pomoćnica gradonačelnika Milica Golubović nije krila zadovoljstvo što je jedan ruiniran prostor pretvoren u divan kutak gde će se učenici družiti i sticati nova znanja. Lokalna samouprava podržava sve prave projekte u sferi obrazovanja. Dodala bih da grad Pirot u budžetu za 2021. dakle za osnovne, za srednje škole, za predškolsku ustanovu je opredelio sredstva od 367 miliona dinara. Nikad nismo imali problema sa finansiranjem, sufinansiranjem i svim dobrim idejama koje su direktori iskazivali i uvek smo bili tu da podržemo te dobre ideje, pa smo tako i danas tu. Golubović je ovom prilikom najavila i dokle je stigao projekat za rekonstrukciju obe zgrade škole Vuk Karadžić. Projektna dokumentacija. Dakle, konačno je završena, imamo i građevinsku dozvolu i za staru školu Vuk Karadžić, koja je u jako lošem stanju, ali i nema namenu, dakle ne koristi se, i za noviju školu Vuk Karadžić, tačnije postojeću školu koja se koristi, imamo projektnu dokumentaciju, procenjena vrednost, dakle svih tih projekata, za staru školu je 60 miliona, za novu školu je 202 miliona, imali smo ideju da to ide preko kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, međutim vidjet ćemo da li možemo da konkurišemo i na neke druge projekte. Digitalni klub učenika osnovne škole Vuk Karadžić zvanično će početi da radi sutra. Deca će biti pod nadzorom prosvetnih radnika, a radno vreme je svakog radnog dana od 8 do 19 sati.